Pa evo, upravo sam sad u šetnji, znači u zimskom periodu oko sat vremena. A u proleće, leto imam pčele, tako da tad provodim više od pola dana, sigurno. Da li vam to prija? Svakako. Zdravo je? Da, da. Pa zavisi, preko leta neki 10 sati sigurno, a sad 2-3 sata, hladno je, zimi. E, poslujem, idem tamo radim, živinu imam, živinu hranim, štalu čistim, polažem, pojim i td. A leti? Leti, pa ima bašta, ima zanimljivosti, ima svašta. O, ja ujutro izađem od oko 9 sati i vraćam se oko, evo sad, još malo, pa ću da se vratim i ono. Ja to obavezno šetam 2,5 km do ovde i nazad 2,5, 5 km. To živim ja u Bangladeš, tamo u četvorci, od tamo do ovde ima 2,5 km i nazad. To je moja, svaki dan neke sneg do kolena ja idem. To zdravo? Pa zdravo je to stvar. Pa prilično. Sad sam u penziji, ali prošetam, radim još pomalo ovako nešto privatno i tako. Joj, relativno malo, znači 8 sati radim i onda faktički pobegnem kući, klanjam se naroda i onda samo ono što kod kuće moram da budem faktički napor. Prošetate li nekad na otvoren? Sad šetam. Pre posla, posle posla, kad je lepo vreme, muži oko, po ovom vremenu nije problem.